Ima jedno 10 godina kako me sa različitih strana teraju, pritiskaju, mnogi grde, što ne volim da se kačim na socijalne medije. Šta da radim? Jednostavno, takav sam starinski vaspitan. Ne volim da svoje prljavo rublje kačim na seosku tarabu. Tako da to kažem. Međutim, kako sila Boga ne voli, pritisli su me i evo, kao što znate, i ova emisija ima svoj Facebook profil. I na njemu možete da vidite naše emisije i to je maksimum koji sam ja sebi mogu da dozvolim. Izgleda ću ja možda i umreti ovako staromodan, ali to ne znači da vi ne treba u ovoj emisiji da čujete nešto što se događa novo. Zato smo u emisiju pozvali mladog gospodina Stefana Uzelca, za koga, kažu ovi današnji, mladi je dovoljna preporuka da ima 290.000 pratilaca na Instagramu. Kad ja ovako kažem, verovatno vama polovini, to izgleda kao da sam rekao nešto na kineskom, a sad će nama Stefan da objasni šta su to socijalne mreže, šta je to Facebook s kojim smo mi svi počeli, a u čemu je razlika između toga i Instagrama. Ok, u suštini razlika između Facebooka i Instagrama nije velika. To je pre svega povezano zato što kada napravite Instagram profil, ako želite ozbiljno da se posvetite tome, vi morate i da otvorite i druge socijalne mreže kao što su Facebook, Snapchat, YouTube i... A ti si počeo od repa. Ajde krenemo od početka. Da, nekad se u selu znalo, imaš tri abrenoša i svi znaju sve o tebi, ali tako? Da. Ili izađeš ispred prodavnice, popiješ dva piva, kažeš šta imaš i svi znaju. Danas se to radi tako što objaviš na Facebooku, na primjer. Da, ali ja nisam iznosio previše detalja iz mog života. Nisam tako počeo, pošto moj Instagram je pre svega imao neki cilj da... Hteo sam da pokažem, da više promovišem muziku koju slušam i jednostavno mislim da više nije toliko popularna kao pre i da nekako to dosta fali kulturi danas. I šta ćeš onda uradiš? Kako stekneš tih 290.000 pratilaca? Kako sam počeo? Pa počnete, morate da imate interakciju sa drugim blogerima, youtuberima. Ajde tu srpski da pričaš malo. Okej. Pa, u suštini... U ovoj emisiji gledaju stariji ljudi. Mnogi od njih bi voleli da tako nešto, ti stari 50 godine nešto. U tvojim godinama ja sam mislio ti od 50, to su fosili. Ali mi brzo pošlo dok sam ja napunio 50. Pa, kada otvorite Instagram profil, morate da nađete neki način da sebe promovišete, u suštini. Kako se to radi? Pa, dodate druge ljude koji su već uspešni u tome i, u suštini, ako vas neko primeti, tako će vas i drugi primetiti. Drugo, bitno je da kačite redovno slike i da budete zanimljivi drugim ljudima. Da budete drugačiji, da ne kačite isto što i ostali kače, da ne bude copy-paste, jer to niko u suštini neće gledati. I sad, znači, kad ja primetim i kažem da sam tvoj pratilac, šta god ti tamo okačiš, ja to vidim, tako? Da. Šta god okačim, vidite, da. Ako ste mi pratilac. Dobro. A kod Face-a to nije tako? Tamo imaš prijatelje i lajkere? Da, imate i followers-e da vas zaprate na Face-u. To služi da mogu da vam pregledaju šta stavite na Facebook, ali to koriste uglavnom poznati, zato što ostale ljude drugi neće primetiti, neće ih zapratiti, nego će dodavati za prijatelje. Meni je Facebook prebačen skoro za followers i ono za već par dana imam preko 2000, za 2-3 dana, tako da... U suštini, dobro, to će sad ići mnogo lakše jer imam jako puno ljudi na Instagramu i onda ljudi to vide. Još nisam reklamirao Facebook na Instagramu, čekam da malo porastu. U suštini, ja već imam 5000 prijatelja. Ja imam prijatelja u Njujorku koji se zove Joe Moller. Kažu, kad odeš tamo, među Srbima postoji Barack Obama, koga znaju i ne znaju, i ima Joe Moller. Čovjek ošte nije Moller, ali tako sebi dao nadimak. I kažu, veća je fora u Americi znati Joe Mollera nego predsjednik Amerike, među Srbima. Svi ga znaju. E, on je pisao blog neki o tome kako se snalaze Srbi u Americi. I stekao, ne znam, par stotina hiljada. Kako je tebi pošlo za rukom da... Ja nisam pre svega sebe promovisao u Srbiji, zato što sam dosta putovao i često sam išao za Berlin, pošto me taj grad oduševljava. I ne znam, ono, ima sve što je meni potrebno. Ima dosta rock muzike, jako puno mesta gde možete da izađete i da upoznate ljude koji u suštini slušaju nešto što ja dosta cenim. I mislim da mi je to pomoglo da steknem neka poznanstva koje su mi značile dalje, pošto konkretno kako sam ja na Instagramu počeo, ja sam počeo da kačem slike, u suštini to nisu bile nešto preterano dobre slike u početku, ali... Čije slike?
Moje, svoje. Mislim, pre svega sam ja na slikama. Posle, šta radiš, sviraš? Sviram, ali nije mi muzički kanal. Moj Instagram se bavi nekim lifestyle-om, u suštini. Ima svačega, stvarno, ali i putovanjima. Tako da, krenula sam da se promovišem preko drugih ljudi koji se već dugo bave time. Tako da sam imao saradnje sa njima. Oni su izbacivali moju sliku sa njima, pošto smo se poznavali već neko vrijeme i slikali smo se i to je tako počelo u početku. Kasnije, ja sam jedno vrijeme imao jako dugo 20.000 pratilaca i to je stajalo par mjeseci. I onda sam naglo krenuo da dobijem ljude i za nekih 6 mjeseci sam ja dobio nekih 200.000 u suštini. Sad, neki od toga prave i životni poziv. Da. Je li to moguće? Jeste, naravno. Zato što vi, kada uđete u taj svijet, želite, mislim, vrlo brzo, ne brzo, kad steknete neki broj pratilaca, ljudi počnu da vam se javljaju, to jest kompanije, da ih reklamirate sada. Pošto svi oni u suštini imaju neki koncept kako rade vama, vi to sami teško da ćete moći, zato svi uzimaju agenta. Tako sam i ja počeo sada. Mislim, ja sam počeo sa agentom skoro, pre nekih 2 mjeseca, tako da još uvek nemam previše informacije o tome, ali već mnogo više znam nego na početku. Zato što ja kad sam krenuo, mislim, ja nisam davno, krenuo sam pre godinu dana, tako da za jako malo vremena sam dosta stvari uradio, ali mislio sam da neke stvari nikad neću naučiti. Ono, mislio sam kako ljudi neke tajne Instagrama otkriju. Prosto nisam znao da ću ikada skapirati kako to sve funkcioniše, ali vremenom sve to krene. Kako vi dobijate ljude, tako vas drugi ljudi primete i krenu da vam se javljaju i onda jednostavno sa njima pravite saradnje, jer pre svega skup tih blogera svih koji se bave time poslovno, oni hoće da pomognu i oni imaju koristi od vas, jer žele da čuju druga iskustva od drugih ljudi, tako da... Što je preporuka mladima? Bavite se tim. Pa samo ljudi koji to zanima i koji to vole. Mislim, imate tu mnogo segmenta oko kojih možete... u kojima možete da se pronađete. Ne mora to da bude moda, ne mora da bude ni ovo što sam ja, neki životni stil i putovanje, može da bude jednostavno muzika. Možete da krenete sa bilo čime, ali jednostavno morate tome baš da se posvetite. Pre svega ja u životu radim svašta, nisam samo na Instagramu, ali dosta vremena Instagram oduzima svima, jednostavno. Mislim da nešto čemu se ne posvetite dovoljno, da to neće imati nekog odziva, nekog uspeha. Kaži mi za kraj, kako se ti zoveš na Instagramu? Lan Mandragoran. A još jedan put polako. Lan Mandragoran. Lan Mandragoran. Da. To postoje neka fora kako se daju imena ili... Ne, ja sam vrlo spontano ušao s tim imenom, zato što sam na Face-u bio upisan kao Lan Mandragoran. To je sve iz nekog detinjstva. Volao sam dosta knjige. Mislim, meni je sad smiješno kad ti kažeš iz detinjstva. Pa iz... Sa tvojih 20-ta godina, nama od 50, to izgleda ovako kažem. Pa u suštini sa mojom jednom drugaricom, ja sam krenuo da čitam knjige i to je jedna knjiga koja je epska fantastika u pitanju i mi smo nekako se odlučili da i mene na Facebooku promenimo. Ja sam bio Lan Mandragoran, ona je bila Mojrejna Damodred, pošto je Lan Mandragoran zaštitnik Mojrejne i tako je to sve počelo. U suštini samo sam prebacio ime s Facebooka na Instagram. To je svima čudno, ono kada me traže, teško je naći Lan Mandragoran, ali... Očigledno da su te našli. Da. Šta misliš dalje? Dalje? Pa trenutno sada treba dosta i da putujem, imaću dosta saradnja po Evropi i daljim državama. U suštini, nekako malo više, ozbiljnije hoću tome da se posvetim i mislim da ću to raditi neko, mislim, sigurno nadalje ozbiljnije, ali upisat ću sad i fakultet i posvetit ću se još nekim stvarima sam toga, tako da. Koji fakultet ćeš upisati? Management. Eto. Želimo ti puno uspeha. Hvala. Vidimo se na Instagramu. Da, vidimo se. Hvala ti.